Od juče, gospodine Veljkoviću, besni požar na Staroj planini, u pravom smislu reči da besni požar proširio se sa bugarske strane na našu stranu, prvo se strahovalo u potesu Jelovice i Dojkinaca. Kakva je sada situacija prema informacijama kojima vi raspolažete? Ovako, bio sam sinoć na licu mjesta, krenuli smo sa mojim momcima iz Pirota negde oko 6, stigli smo u reonu gornjeg dela Arbinja koji se zove Belege ili Belčin dol. I situacija, nažalost, po mom viđenju i tada nije bila dobra, a sada je još alarmantnija, što vidim i po Facebook stranicama i društvenim mrežama. Ja sam ovde sada u Pirotu, sinoć sam bio do 3 sata gore i mogu da vam kažem, nažalost, požar koji je besneo u Bugarskoj, nisu uspjeli da ga spreče i on je prešao na naš deo Stare planine, a obzirom da je naš deo Stare planine sa mnogo više četinara, preti opasnost da nam ta stoletna stabla otidu zauvek u propast. Nažalost, požar je već uhvatio gornji deo Arbinja, kad sam ja bio, i bili smo, kažem, do 2 sata. I jedina stvar je dobra što nema toliko vetra, ali kad uhvati jednu jelu, požar se diže do 50 metara. Taj deo Stare planine je veoma nepristupačan, pun je stena i veoma je strm, tako da je veoma teško i gašenje požara, što je još veća opasnost. Imam informacije od mojih prijatelja koji su se angažovali dobrovoljno u Toplom dolu, da je situacija i tamo veoma teška i bukvalno se ljudi bore sa svakim metrom požara da spreče što širenje ka selu. Kažem opet, išao sam u šumsko gazdinstvo, ljudi su veoma angažovani, skoro sve ekipe su gore, jednim delom su bili u Arbinju i saobraćajci vatrogasna služba. Međutim, zbog opasnosti koja je se proširila ka Toplom dolu, celokupna njihova akcija je sada usredsređena na Topli dom. U našem rejonu za sada je situacija takva da gori taj deo Arbinja i Dojkinčani se dobrovoljno već stavljaju u funkciju državnih organa koji brane celu ovu planinu. Vidjeli ste, mogu i Piroćanci da vide da dim je veliki i široki iznad Pirota, a možda zamislite kako u selima. Šta će biti nadalje, ne znam, nadam se da ćemo da ovu vatrenu stihiju obuzdamo, ali trebamo da budemo budni i da slušamo šta nam kažu iz centra za... Upravo to, tako, sektor za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije vodi ovu akciju. Tako je. Da se ne bi neko povredio, ne da je Bože stradao, sve mora da bude pod njihovom kontrolom. Jeste, svi ljudi koji planiraju da pomognu mora da pre svega da se jave recimo u Toplom dolu ili Dojkincima, komandantima tih organizacija i da se stave u raspolaganje da im oni daju u odnosu na njihov kvalitet šta mogu da pomognu. Najkvalitetniji ljudi normalno su koji su obučeni će da gase, a mi ćemo da budemo samo možda logistička podrška. Trebamo biti budni, ne daj Bože da se to proširi, čak i ako treba da se evo kišu sela, daj Bože da do toga ne dođe. Da li je možda počelo i sečanje stabala da bi se napravila jedna tampon zona da se vatra ne širi? Tako je, šumsko gazdinstvo je odobrilo seču stabala u tom pojasu da bi se napravio tampon zona. U Toplom dolu se to već uveliko radi. Što se tiče Arbinja, poslednja informacija je takva da su ljudi iz šumskog gazdinstva ostali na braniču, da kažemo, naše otadžbine i bore se da ne pređe vatra preko jednog puta. To je ta linija odbrane. Tu Dojkinčani, kažem, su pozvani da pomognu, ali samo moraju da se jave pre svega ljudima koji to organizuju. Nikako ne smiju da se približavaju vatri, jer od vatre najviše se gine tako što se napune pluća dimom i onda se čovjek strada. Najmanje se u stvari od paljevine strada. Naravno, vi niste profesionalac, ali odlično poznate teren. Teren, kao što ste rekli, je vrlo nepristupačan. U ovom trenutku, da li se na neki način interveniše mehanizacijom ili helikopterima? Čuo sam da je sektor za vanredne situacije poslao helikoptere koji nadgledaju celu situaciju i ja se nadam da će uskoro da počne možda zahvat iz Zavojskog jezera i da se pomogne mehanizacijom. U principu, moje mišljenje je da bez takve pomoći ovaj požar neće moći da se ugasi.